evo kavice. E, dobro. E, dakle, gospodine Krpan. Babić, gospođe Krpan. A, Babić, da. Gospođe Krpan. Oprosti. Dakle, gospodine Babiću, ova investicija nije ogromna, ali će dati izvanredne rezultate. Sigurni ste? Znači li to da će on postati vlasnik filma? Pa dušo, neću da uložim pare u dobrotvorne svrhe. E, pa to je onda u redu. Pa naravno, gospođo, da je u redu. A vaš muž, pored toga što ima osjećaj za biznis, on ima i veliki osjećaj za umjetnost. E, pa sad. Šta pa sad? Valjda je mogu da prepoznam umjetničko delo. Možeš, šta? Možeš, samo ako je na televiziji u isto vrijeme kad i utakmica. Dobro, dušo, bez komentara. Dakle, vi mislite da će ovaj film biti pravi umjetnički biser? Pa sad, baš umjetnički biser. Da? Ne znam koliko je dobro da bude umjetničko djelo, znate. Zašto? Pa vi znate da takve filmove vole samo vi intelektualci. Kako? Da, vi ste htjeli da kažete da ih samo intelektualci razumeju. Da. A publika ne voli da ih gleda. Da, mi dajemo gomilu para. Ali film je umjetničko djelo koje izaziva duboke emocije. Istina. E, gospođo, zato je ovaj film jedna velika priča o emocijama. A znači li to da je romantičan? Pa da bomer da je romantičan. Dakle, mi se obraćamo onim ljudima koji dogledaju film koriste maramice. Dosta više s tim nasilnim pričama. Ja, na primjer, volim filmove koji diraju pravu žicu, koji izazivaju emocije. Bravo, gospodine Šabanero. Slaviša, znači li to da i naš film dira žice? Da, dušo, ali u žice koje prave lovu. Pa naravno, gospodine Babić, ne brinite, naravno. Dobre, kad smo već kod toga, gospodine Šabanero, recite nam, a o čemu se radi u tom filmu? Znate li što je Američka noć? Da. Ne. Dušo, Američka noć, to je specijalan efekat noći u američkom filmu. A tako se zove i čuveni film francuskog reditelja Trifoa. A što ako je taj film dosadan? Znači, ne dira u žice, ne dira dušu. No, to duše, kako Trifoa film možda bude dosadan? Film govori o reditelju koji snima film. Aha, znači to je film u filmu. A ne, to je samo povod da se ispriča jedna predivna, emotivna priča o dvije žene koje vole istog čovjeka. Baš lepa priča. Oh, to je znači neki tužni film. Pa naravno da je tužni. Mm-hmm. Nažalost, ali i u životu takve priče imaju nesrećan i tužan kraj. Joj, divno, ja tako volim gledati filmove u kojem mogu plakati. Tako da suza suzu tjera i to puno. Ma ne plaće se puno. Ne plaće se ni malo. Onako. Plaće se taman koliko treba. Slaviša, snimamo taj film. Čekaj, ne žuri, molim te. Imate li vi scenarij? Sutra ću vam ga donijeti. Mi radimo taj film. Ne trči pred rudu, rekao sam. Želim prvo da pročitam. Ja, Slaviša, te tvoje narodne poslovice, pa uvijek si neodlučan. Slušaj, bez obzira, bilo kako. Ja želim prvo da pročitam scenarij, a onda želim da vidim ko su glumci. Pa ništa ne brinite, gospodine Babić. Ja ću sutra, kad budem donosio scenarij, dovesti dvije izvanredne glumice. Vidiš, to je profesionalno. To mi se dopada. Fudbalski klub iz Zenice. Ej, Čelik. Čelikali. Vidi sliku. Vidim. A, poznati glumac sa slike. O, dobri moj. Slaviša Babić. Halo, dečko, Prko. Kuda s tim djevojkama? Kod ovog Krpana. Nije to Krpan. To je poznati glumac Slaviša Babić. A njegova supruga, također poznata glumica. Ona je Sandra Krpan Babić. Dobre, to idem kod njega, ajde. Ma, Slaviša Babić, moj omiljeni glumac. Iz ove serije, kako se zove serija? Solidarska posla. Ima ona neka fantastična scena. Pazi ovako, to još u životu nisam vidjela da je neko tako odglumio. Kao hoda i onda padne. A znaš kako pada? Pada kao da leti. Ovako, leti. Alo, gara. Ateriraj malo. Ne možeš cijeli dan letu, stani. Jeste li vi, Brko, najavljeni ili da to ja obavim? Ej, Medeni, mi smo svuda dobrodošli. Jo, mala, nemoj da se praviš pametna, molim. Dobro.
Mi kod njega nešto poslu. Dobro, dobro, aj fataj se lifta. Hvala. Blonda, blonda, i kod mene bi ti dobro došla. Samo da mi mama ode na jednu godinu dana u Addis Abebu. Ja. Grad u Italiji, tri slova. Trs. Znači, sve vam je jasno. Meni ništa nije jasno. Kako ti nije jasno, ženska glava? 100 puta sam ti objasnio. 100 puta sam ti rekao. Ti si sad svilena bombon. E, nisi, vidiš, nisi više svilena bombon. Sad si ti Tanica. Tanica. Jeste. Babić ne smije da zna da ste vi porno zvijezde. A ti, ti sad ona... Đurđa. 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 Nisi više Lilihi. Dobro. E, a nije mi jasno zašto je Babić upleten u celu priču. Zašto je Babić? Zato duše što mi nemamo para da snimimo film. A Babić je naivan i daće nam pare. On misli da je neki ljubavni thriller, neka melodrama. A mi u stvari snimamo ono naše, jel? Ha? Pa šta drugo, vas dvije možete da snimite. Ajde. Šta se ljudiš, odlično. A koji će biti naslov filma? Naslov? Ljubav je lepa. Ja. Pa dobro, nemoj da vas provali, neće nam dati ni dinara. Ajde. Što je konzervativan ti, to je Slaviša Babić. Ajde, Đurđa, zvoni, ajde. Danica, Danica. Oho, izvolite. Hvala. Dobar dan. Dobar dan. A dobar dan. Dobar dan. Ja sam bombon. Bombon, ne razumem. Šta, kakve bombone? Ovo su naše talentovane umjetnice. Đurđa i Danica. Danica, Đurđa. Ja sam Danica, drago Danica, mi. Dragi. Ja sam Đurđa, drago Slaviš, mi. Drago mi. Pa, drago mi je što smo se upoznali. Ne znam, nisam vaša lica video ni na televiziji, ni na filmu. Mislim, ako nije nezgodno pitanje, mislim, šta ste snimili do sada? Pa sve od glave do pete, sve, da. One su internacionalne glumice. One malo nešto su radile ovdje kod nas. Da. Inače, one se baziraju na Le Coq-u, Marceau, Truffaut. Znate da smo govorili o onim francuskim filmom? Truffaut, Truffaut. Zanimljivo, da, stvarno. Pa sad... E, izvinjavam se samo. Alo, Tuka. Izvolite. Nego, gospodin Šabanero nam je rekao da ćete vi da financirate film, jel? Da, da, ja sam se u početku dvomio, ali posle je moja supruga insistirala i ja sam pristao. Ma niste pogrešili, gospodine, niste pogrešili. Niste. Pa to će da bude neverovatan projekat, vidjet ćete, neverovatan. Dobro, te poslije zovim. Gospodine Babić, ja sad stvarno moram da idem. Vi nastavite da se družite s ovim našim predivnim, talentovanim glumicama. A, scenario? Idem ja sad do kopirnice. Znate kakvi su ovi scenaristi? Oni ne daju više od jedne kopije. Da, da, i ne poštuju rokove. Ja sam scenarist, ja to znam. Dobro. A da li možda mi kažete kakav će to film biti? Pa, to će biti Biće jedan... lep. Da, lep i privlačan. Jeste, ja znam da je to jedna sentimentalna priča. Da, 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 vrlo sentimentalna. Ali, obzirom da ste vas dve u pitanju, da imamo tako dve dobre glumice, ja mislim da bi ta priča trebala da bude snažnija, mislim, nekako. A, pa da, upravo ste, gospodine. Biće to snažnije. Biće baš onako snažnije. Ali mislio sam ne, snažnije emocije. Da, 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 snažne emocije, ne brinite, sve će to biti vrlo snažno. Sve pogađa tačno tamo gde treba. A, to mi se dopada, to mi se dopada. Da. Oprostite, samo tu. Ja sam vas prepao, komšija. Uđavi. Sala. Da, gledajte, molim vas, došao sam čisto poslovno. Da. Imam opet sjajnu ideju. Gledajte, sakupljam novac za čišćenje podrumskih prostorija. Naime, šta se desilo? Bila poplava. U redu, dobro. I sad, tamo se skupila buč. Svi misle da mi kiselimo u kupus. A nije, gospodine Babić. Dobro, smrdi taj buč. Gospodine Karakašević, u redu, čuo sam. Dobro. Imam posla. Ovdje imam tu goste, molim vas. O tome ćemo drugi put. Izvolite. Gospodine Babiću, pa ja poznajem ove dve devojke. Ali? Ovo je Bombona, a ovo je Lili Hip. Čekajte,
Čemu mi pričate? Ovo su naše dve glumice, ovo je Đurđa, ono je Danica, molim vas. Možda to jesu njihova prava imena, gospodine Babiću, ali ja znam njihove nadimke, a još ponešto. Ma da, šta pričate, gluposti, molim vas. Da li ste vi videli i jedan njihov film? Da li sam gledao njihov film? Da. Pa Bože, komšija, pa ja imam sve njihova izdanja na kasetama, na DVD. Jao Bože, sve znam njihove nezaboravne uloge. Gospodine Karakaševiću, ja nisam znao da ste vi obožavalac francuskog filma. Molim vas, ja sam veliki ljubitelj sedme umetnosti. A oprostite, šta će one ovdje kod vas? Mislim, šta rade? Kako šta rade? Pa probamo uloge. Mislim, znate što, ja sam producent njihovog novog filma. Vi ćete biti producent? Što da ne? Mislim, vidite, to je jedna od priča koja se strašno dopada moje ženi Sandri. Gospođa Sandra? Da? Ja nikad to ne bih pomislio. Možete li? Pa znate li vi, gospodine Karakaševiću, od kad smo nas dvoje u svetu filma? Znam da ste vi u svetu filma, ali ne takvog. Znam ja na šta vi ciljate. Dobro, igrao sam ja komediju, u redu. Ali ja mogu da budem i ozbiljan i intelektualan. Da, eto, to, intelektualan. Da. O Bože, Bože, svi smo muškarci isti, ne, svi smo isti, gospodine. Ne, gospodine Karakaševiću, nismo mi ni isti, ni isti. Isti ukus. Ne, vi i ja nismo isti. U redu, dobro, nije sad važno to. Znate šta, rekli smo drugi put, sad radimo na filmu, molim vas, ajde. Gospodine Babiću, ona plava je bombona, dobro, a ova crnka, to je Lili Hip. Dobro, vi ste sladoled, ja sam banana, u redu, znam. Ma dobro, pustite te priče. O, dobar dan. Sandrice, evo, gospodin Karakašević je došao, ovdje ima neki problem, dole se podrumom, nešto, buđi, ne znam šta je. Ovdje su naše glumice, Znaš šta, idem ja da skuvam čaj za sve nas. Odi. Gospodine Karakaševiću, neka nova akcija, ha? Izvolite, sjednite. No. Samo hrabro. Tu, pored naših dama. Izvolite. Da, samo hrabro, gospodine Karakaševiću. Jeste vidjeli moje značkice? Pustite sad značke, gospodine Karakaševiću. Joj, cure, ja sam vam tak zavidna. Glumice, mlade, lijepe, talentirane, na početku karijere. Ali, gospođo, pa i vi ste mladi. Upravo si mi uzela reč iz usta. Cure, baš ste nekako ljubazne. Da znate, i ja sam snimala filmove, baš takve kao vi. Pa, gospođo Sandra, ja stvarno ne mogu da poverujem da ste vi snimali takve filmove. Pa, naravno. Ali, dobro, bilo je to neko drugo vrijeme. Ja sam ih snimala sa svojim suprugom, ali tak filmovi nisu bili tako strasni, uzbudljivi. Znate šta, ja sam veliki obožavalac takih filmova i znam da su oni vrlo uzbudljivi, ali ja prosto ne mogu da zamislim vas u takvim scenama. Pa naravno, kad ste mladi, svašta prolazite. Mi smo eksperimentirali, naravno, dok se nismo pronašli. Ali tko bi mene sada gledao u tim strasnim i žestokim ulogama? Ma daj. Pa evo ja. Svašta su radili kad su bili mladi. Ako taj film postoji, moj video pirat ima da ga nađe. Mi nismo čuli za taj film. Nikad nismo čuli. O, vidi, vi se već raspištoljili. Neka. Došao čaj, izvoli. Hvala, ljubavi. Eto, tako. A scenario? U kopirici neka greška. Nemaju toner, kaže. Pa nemojte da što, pa ne mogu ja to tako. Ja moram da pročitam scenariju, molim vas. Ja ne mogu na neviđo da dajem pare. Ne, mislim, ja kod da se nalazim u mraku. Komšija, bolje i u mraku nego pod svetlom crvenih fenjera. Uopšte ne razumem šta pričate, molim. Isti smo intelektualni. Dobro, ajde. Si ti neki šaljivđi, a? Dajte, samo se vi šalite. Joj, ja vas moram pozdraviti. Moram pozavršavati još nekakve poslove prije putovanja. A vi putujete? Da. U svoju vikendicu izvan grada. A nećete biti ovdje? Ne. A, gospodine Babiću, pa ja moram da čestitam. Pa vi ste sretan čovjek. Ne vidite, da? U našem filmu postoji jedna scena koja bi trebala da se snimi u jednoj gospodskoj kući. Dobro. E, vidite, kad bi mi sad tu scenu snimili ovdje kod vas. Mi bi uštedili mnogo novaca. U stvari, ne, vi bi uštedili mnogo novaca. Da. Ali ne, dolazi u obzir, molim vas. Pa kakav si ti to producent? Pa ti bi trošio novac tek tako bez veze. Ma molim te, nemoj da pričaš, Sandrice, to je neprofesionalno. Neka nađu taj objekat negdje druge, ja uopšte ne dolazi u obzir, molim te. Ne slušajte mog supruga.
Ja vam dajem svoju kuću na raspolaganje. Ma rekao sam, ne dolazi u obzir, molim te, zna se ko ovdje odlučuje ovoj kući. Pa je valjda ja nosim pantalone. Pantalone, joj! Da, molim. Joj, zaboravila sam spakirati hlače. Sandrice, služaj, ti ne znaš kako izgleda kuća posle filmske ekipe. Kako? Kao najezda skakavaca. Šta si bleno? Cure, za jedan vikend ima da snimimo cijeli film. Oprostite, jel mogu ja da prisustvujem snimanju? A, ne, ne, pristup nije dozvoljen nezaposlenima. Mi se rađujemo samo sa slobodnim umetnicima. Čekajte, ja sam zaposlen. Evo, skupljam novac za čišćenje podrumskih prostorija. A pritom sam slobodan. Sutra, ceo dan. Obožavam bombonu, pa... A Lili Hip, šta meni fali? Šta meni fali? Lili dušo, ba, smanji malo tu glumačku sujetu, molim te. A jeli, ti znaš da one dvije su... Imam sabrana dela, ceo regal. Slušaj, sabrani, napravit ćemo kompromisno rješenje. Ti onom intelektualcu nećeš govoriti ništa, a za uzvrat možeš doći na snimanje. Kada? Pa prije početka snimanja. Ja bit ću prvi. Sutra ću vam doneti jednu retku značku. Udruženje ljubitelja Kalenić pijace. Ajde, pijačar, ajde, razguli. Bit ću prvi! Ajde, razguli. Ajde, razguli. Ja... Ej, evo ga tuka, je. E, prijatelji, scena 4, znači to nam je vezna scena, to je kontinuitet. E, tako. Je to mikrofon? Pa čovječe, mikrofon je normalno da je mikrofon. Izvijem. Nemoj da prekida. Znači, rekao sam, scena 4, molim vas da samo pazite na taj kontinuitet. Vi pišite time code, idemo ovako, polako. Ton, ide, kamera, ide, akcija! Kako režira čovjek? Pa jesi ti normalno, jesi ti normalno čovječ? Pa ne prekidaj mi ton, ne prekidaj mi ton. Izvinite. Ne prekidaj mi ton, idiot. Idemo još jednom, ja se izvinjavam Lili, izvinimo. Idemo još jednom, time code. Ton ide, kamera ide. Akcija! Tako. Bombon, ne izlazi iz kadra, dušo, nemoj izlaziti iz kadra. Lili, tako. Lili, smanji glumu, dušo, pa nije ovo pozorište. Tako, tekst. Bravo. Pa jesi ti normalan? Jesi ti normalan? Oprostite, ali ovi halteri, ovi crni, ja sam to video u filmu, to se više ne nosi. Imaju sad neke ljubičaste sa nekim cvetićima ovde. Slušaj, čovječe. Ako ne budeš miran, izbaću se sa seta, jel ti jasno? Jasno. Ja se izvinjavam. Izvinite. Ja se isto izvinjavam. Izvinite, idemo još jedan, idemo. Idemo. Daj Lili malo, smanji glumu, molim te. Opomenuo sam ti, smanji glumu, bret. Stani, ba nema smisla. Ajde. Idemo, ton ide. Kamera ide. Akcija! E, sada te vidim. Gospodine Babiću. Otkud vi ovdje? Zar niste rekli ostati cijeli vikend? Sandra me pustila ranije. Večera su dve utakmice, a ona zna da je bez toga ja ne mogu da živim. A pa znam ja da vi ne možete bez fudbala, ali treba ponekad promijeniti teren. Ma lako je promijeniti teren, struje, ali je teško promijeniti ženu. Čekajte, pa niste valja svoju suprugu ostavili tamo u onoj divljini? Ma kako ti mrzite? Slušaj, da ti kažem, brzo će ona doći. Čiji se završi utakmice, evo nje. E, ali vidite, zato ja ne žurim sa ženitbom. Meni kad god je čeif, ja mogu gledat, recimo, umetničko klizanje. Pametan si ti, Struje, bit ćeš ti Tesla. Avanzovo, Struje, avanzovo. Vidi, pritiš kako u bebe. A, lav ti bok, Struje. Što je sad ovo? A, da, finska ekipa. E, pa, Sandrice, lepo sam ti upozorio. Hoćeš tako? Nije važno, neka završi samo pre što počne fudbal. Scenario. Napokon. Da ja vidim u što ja uložim pare. Aha. Scena 4. Bombona na krevetu
zajedno sa... Šta je ovo, majko moja? Gospodine Karakašimiću, šta vi radite ovde? Ovo je previše za mene. Gospodine Babiću, ja sam se zaljubio. Ma daj, buđavi, prestani s glupostima, molim te. Dosta mi je svega. Ste mi videli ovaj scenarij? Ovo je čista pornografija, to je odvratno. Pročitat ću vam jednu scenu, pogledajte, evo, bilo koju da nađete. Kaže ovako, kaže ona, uzmi me, tvoja sam. Sva gorim, muškarčino moja. Još, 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 još. Gospodine Karakaševiću, pa vi znate ovaj tekst na pamet, vi znate ovu scenu. Ženit ću je. Vi niste normalni. O, Medo, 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 dobri moj Medo. Izvinite, da li ste videli Karakaševića? Karakašević? Da. Gospodin njemu je danas došao impuls iz kosmosa i on zbog tog impulsa ne izlazi već satima od Babićevih. Manite me tih vaših glupih šala, nego mi recite, da li on sakupio novac od stanara za čišćenje podruma? Ne verujem, još tukne. To je buđ. Znate kakvi su ljudi, svi će da kažu da mi ovde kiselimo kupus. Ej, kamo sve će kiseli kupus? Molim? Ne, ne, kažem, ne daj Bože, kamo te sve će da nikome ne padne na pamet da kiseli kupus u podrumu. Ajte, molim vas, zašto bi to ličilo? Em je kiseo, em tukne, em... Ja sam šokiran, ja sam šokiran. Znači, kod Babića? Jeste. Baš da vidim šta radi tamo. Prijatno. Sve manje ljudi znam, čanalik su na te. De li si ti moja? Jela bi ti meni kupus svaki dan. Još bi tražila repete. O Medo, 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 dobri moj Medo. Ma pustite me da porazgovaram sa gospodinom Šabanerom. Ne, da on vidi čija majka se ljubunu prete. Gospodine Babiću, ne, ne, tamo molim. Mogu samo slobodni umetnici i ovi zaposleni. Da. Idemo mi kod vas u kuhinju, čekaj, da na tenane sve lepo pročitamo scenariju. Molim vas, na Magariću vam je kao budalo. Molim vas, pokazat ću vam jednu scenu. Dolazi ovoliki čovek, a njih dve. Shvatio sam. Znate šta radi? Izvinite, molim se, meni gospodin Šabanero tvrdi kao, kaže, to je film u filmu, ma jeste, nemojte. Jeste, to on tvrdi meni, ma ajte, molim vas. Američka noć, pa daću ja njemu srpski mrak da uvidi kako to izgleda. Ali on odlično ajde, piše, odlično. Ma pitan ga, ma šta piše odlično, pitan ga. Ne, u stvari, nije, ja sam kreten. Nije, šta piše, kao ovo je divna literatura i tamo. Ma čista poč, ma, po, ma porno film, molim se. Evo vam scena, gospodine Karakašiću. Evo vam scena, evo ovako. Tu reditelj nudi deo porno filma jednom glumcu. Pa ima ovdje tekst. Dobro. Ovako. Evo vam tu, imate tekst, pa čitaj, ajde, ja, čitaj. Vi ste ja, glumac, ja ću biti reditelj. Ajde, može, ajde, ajde. Ma naravno, da. Pod bilo kojim uslovima, glumac, bilo šta, sve sam radio, je li dobro? Da, da, ajde. Sve sam radio i spreman sam na sve i u ovom filmu. A reditelj kaže ovako, ne, nije sad pitanje šta biste vi uradili. A ne, ne, nego šta? Ne, čekajte, ne, nego da li biste mi prepustili svoju ženu na jednu noć? Nema problema, ja nemam ženu, ali predsjednica kućnog savjeta, da, gospođa Marta, ona vam je prava nimfomanka. Za nju nije dovoljan ni ceo fudbalski tim zajedno sa rezervama i stručnim štabom. E, nju bih vam ja preporučio. Čekajte, molim samo čas, ne, ne. Ma, ne, ma nije to replika, ovdje piše ovako. Uradit će to rado i to baš sa nekim kao što ste vi. Ja, oprostite, oprostite, zaneo sam se pa sam počeo da improvizujem. Da, da, znam, zaneo sam se i ja. Ovaj. Slušajte, idem ja da rešim to sa gospodinom Šabanerom. Nemojte, ja ću vam pokažem nemojte, srpsku nož. Da nemojte, šta to znači. Nemojte, gospodine Babić, nemojte, ne bih na vaše mjesto. Ne, pustite vi, nemojte, nemojte. Pa moram ja da porazgovaram sa gospodinom Šabanerom. Ne, moram da znam zašto daje pare za koji film. Molim vas, nemojte ništa. Ja sam na vašem mjestu, ne bih ulazio. Nemojte, nemojte. Ja sam rekao da ne vozite. Šta? A znači, to je ta američka noć ili Šabanero? To je film u filmu, a? Producentu, otkud vi? Ma šta otkud ja? Šta otkud? Koje su to pitanje? Šta otkud ja? Slušajte, vi ste meni na prevaru uzeli novac. Molim vas,
Nije, producentu, dozvolite da vam objasnim. Ma šta objasnim. Da mi, ma šta da mi objasnim? Šta? Ma ja sam budala, ja sam dobar čovjek, ja svima verujem. To je prevara. Vratite moj novac nazad. Ja želim svoj novac nazad. Nije, producentu, da vam objasnim, čovječe, pa u filmovima u kojima glume Lili Hip i Bonbon, pa tu niko ne pita za cijenu. Ma no, gospodine, pa to je multimedijalni projekat. Pa ići ćemo na festivale, na svetske festivale. Tako idu su, festivale idemo, a vi ćete utrostručiti svoj novac. Ma ne zanima me, čovječe. Ja ću vas prijaviti zbog bludih i nemoralnih radnji. I zato što ste mi kuću oskrnavili. I kako ste mogli to da napravite na krevetu na kojem se 20 godina ništa nije dogodilo? No, dajte, molim vas, komšija. Gospodin i ja smo imali hrabrosti da kažemo sebi u lice da smo muške svinje. To je vaša gospođa i potvrdila. Jel ona potvrdila? E onda napolje svinje, ajde, napolje svi! Ajde, napolje! Napolje! Komšija, šta je bilo? Što ja volim ljute i besne muškarce. Pa možda bi vam prijalo da vas Markiće pomaže. Stojite, ne, čekajte. Čekajte, dam ja zašto vi meni. Dam ja zašto vi meni podilazite. Zato što vidite da sam ja sam besan kao ris. Dobro. Ja sam besan kao ris. Izvolite samo naprijed. Joj, nevjerojatno. Gospođo, ja i dalje ne razumijem. Zašto vi njih optužujete? Mislim, kako ne razumete? Inspektore Žuđo, gospodin Karakašević, umjesto da lepo skuplja novac za čišćenje podruma, on ovdje ugovara trgovinu belim robljem. Belim robljem? U ovako finoj kući? Ko bi rekao? Inspektore Žuđo, oprostite, ovo je bila čedna kuća dok nisam svog muža pustila samog. Kad bi mene moja žena pustila samog. A mene je moj muž pustio zbog tamo nekog službenog puta, inspektore Žuđo, da se ja sama borim i sa kupusom i sa nemoralom u ovoj našoj zgadi. Gospođe, zakon je zakon. Mi moramo da imamo prijavu da bi se ono što preuzeli. Nema problema, prijavit ćemo ih. Zbog bludničenja, nemorala, širenja prostitucije, dobit će to životno. Ne zvala se ja Sandra Krpan, crtica Babić. Nisam ja navikao na toliko milovanja, molim te. Molim te. Raviša, mala, što radiš tu? Pa ka je tebi, bre? Prasac, jedan da se... Šta sam vam rekao, komšija? Ma nemoj da misliš da se ti nešto razlikuješ i ti si prasac. Vi muškarci ste svi isti. Svi smo isti muškarci, pa šta? Jeli, Karakaševiću, jer se tako skupljaju prilozi za podrum? Znate šta? U podrumu nije Buđ, nego Janković sa šestog splata je stavio 100 kila kupusa. Ma nemoj, sad je kriv Janković. A ko je okorila nimfomanka? Pa ne znam na koju mislite, ima i više. Dosta! Sve ste mi lepo objasniti, tu stanje. Oji! Ja sam ovdje vlasnik sada. Ma kako? Gleda! I ti! Ajde, napolje! Izlazite! Šta hoćeš, limun? Ali molim vas, ja sam napolje na bombon! Ajde! Prijatelji, ajde. Ja moram da montiram materijal. Pa sad ću ja da montiram, ustanite! Samo izlazite! Ja mislio da je ženi. Evo, napolje. Jel imate... I ti, i ti, napolje. Jel imate značku? Super. Evo, kakva dosada. Ma, blago tebi. Ti si bar osjetio čari američke noći. A ja čari onog dosadnog inspektora Žuče Trifoa. Kluzoa, duš. E, baš me briga. Laku noć! Zauvek mlad, zauvek mlad, zauvek mlad. Zauvek mlad, zauvek mlad, zauvek mlad. Izmiče vreme, klizi kroz prste. Dok život čudne, zaplete piše. Ljubav je drama posebne vrste. Ono što jesmo i nismo više. Ne bira glumac uloge svoje. Uloga uvek čoveka bira. Za sreću kažu da treba dvoje. A nešto drugo mi ne da mira. Zauvek mlad, zauvek mlad, zauvek mlad. Zauvek mlad.
igra srce, u grudima mu tesno. Sve što smo bili i šta jesmo, tu smo gde smo. Pitanje staro ili nikad ili sad, ko zna da ljubi, taj zauvek je mlad. Zauvek mlad, zauvek